Ja sam obećala da će ovdje biti neki jaki frajeri, pa evo jedan od njih. Dobar dan i dobrodošli u naš skromni dom. Bolje te našli. Evo, Bane Janković. Ja kažem, na Revi, Paz Galeri, rekao, ovo onaj pevač, Bane. Pa vidi, ja sam mislila si ti i propeva. Vidi, ima zanimanje. Showbiz. Dobro. Bane, ja znam da si ti maneken, ali također sam čula da si igrao fudbal. Da, to beše davno, stvarno. Pa jesam, nekako taj sport me onako oblikovao kao osobu i kao nešto što me i dan danas prati, to je fudbal. Krenuo sam da igram sa 7 godina i bio sam vrlo uspješan, stvarno. Stigao sam do naše reprezentacije tada Srbije i Crne Gore. Ali nekako eto taj neki nezvičan splet okolnosti, neke 2-3 povrede, pa onda čovjek onako malo zaluta kako ga ponese ono taj pubertet. Mada bio sam onako primjeran sportista, nisam pio alkohol do svoje 20. godine, ali eto nekako to malo što je falilo nije se namestilo. Da, dobro, ali Ivana, zato sada kad si rekao u tvoj dom, u vrlo prijatnom ambijentu gdje sve obožavateljke u stvari mogu da te nađu. Nije baš tako, ali dobro. Ne daj da nam ljudi kvare dan. Pa eto, nećemo baš odmah da otkrijemo gdje te obožavateljke mogu da nađu Baneta Jankovića. Izvolite. A i da vidimo da li si još uvijek slobodan. Ja sam čuo da ti piješ crveno vino. To sam stvarno čuo. Da voliš to da piješ. Aha, sad ćemo da. Ti si googlovao. Pa ja sam malo provjerio. Raspitivao si se, dobro. Pa vidi, kao inače, dobar ugostitelj, naravno. Da, i kao ugostitelj, inače, ne znam da li si to malo uspjela da vidiš. Ja sam vodio jutarnji program od 2 godine, pa sam isto ja moram malo da se spremam za goste, pa eto. Doduše, ti si gost ovdje, pa sam morao ja da stojim malo isto. Super, pa ništa, možeš ti da preuzmeš vođenje ovog intervjua nadalje. Ne, mnogo je lakše u principu biti ovaj gost. Kaže mi tvoja partnerka ovdje u ovom poslu, kako se kaže, ovdje se okupi petkom i subotom 200 žena. Je to samo zbog tebe ili? Pa nije. Malo Dragana preteruje, nije baš tako, ali jednostavno ljudi stvarno vole da dolaze ovdje, nekako onako mjesto je toplo, intimno, od samog početka stvarno imamo višak žena, što se naravno ja ne želim. A možda zbog blizine Partizanovog stadiona pa. Pa ne, dolaze nama i Partizanovci i Zvezdaši, nemamo. Pa to ne kažem, žene vole fudbalere, žene vole sportske radnike. Pa dobro, da, dolaze, imamo tu par drugara koja dolaze, nećemo da ih pominjemo. Ne, da im ne otkrivamo, da im ne otkrivamo ovo štek mjesto, da. Večernji su sati dok ovo snimamo, tako da može da se popije crveno vino, dobro je za krvne sudove. Inače, preko dana ne pijem kad radim. Pa ja nekako vino i ne smijem za nekim alkoholom, a naravno koliko je to u nekim normalnim granicama, zdravo je. Jeste, da, dobro je za srce, ali jedna čaša. Nije ovo i zdravstvenih razloga. Ali dok vozimo ne pijemo, tako to moramo da napomenemo. Ali mi iz zdravstvenih razloga večera za ovo, Bane. Evo, s obzirom da je ovo naš prvi intervju i pre nego što počnemo da pričamo, stvarno želim da ti kažem da mi je čast što gostim u tvojoj emisiji i stvarno si iznenadio prijatno. Hvala ti. Eto, to ime, živjeli i dobrodošli. Živjeli, bolje. Nije proslavio kao fudbaler, ali jeste kao učesnik reality programa. Kaže mi, to te lansiralo u orbitu ovako u žižu javnosti. Svakako se ne bi prijavio da nisi hteo, mislim, tako nešto, ali na koji način je to ovako sada tebe obeležilo? Da, nema tu neke laži. Mene je stvarno u principu zanimalo kako to izgleda biti zatvoren. S obzirom da je Farma najbolji reality, najgledaniji reality u Srbiji. Naravno da sam htio da vidim kako, kad mi se stvorila prilika. A ispalo je sasvim slučajno. Bilo je i lepih žena na Farmi. Jeste, bilo je svega i svačega. Pretpostavljam da ćemo i tu temu da prođemo, svakako. I mogu ti reći da sam nekoga i ponosan na sebe što sam odande ipak izašao kao neko koje
eto, normalan dečko, Beograđan je malo sam... Nisi pobedio? Pa nisam, dobro, ali za neko ko je bio, eto, neki, da kažem, po znake navodnika... Čekaj, to bilo između tebe i Kaće ko će da pobedi? Nije. Za neko ko je bio, eto, u to vreme anonimus, sam bio od početka do kraja, do tog finala. Kaća je pobedila, eto, znači, uopšte... Ali zato si ti pobedio zajedno sa njom? Pa dobro, to je već neka druga priča, to je ljubavna priča. Pa dobro, ali se desila tamo u realitiju. Jeste. Misliš da njoj to pomoglo da pobedi, što ste se tamo smuvali, da tako kažem? Dobro, svakako smo bili, da kažem, nosioci te farme i ljudi su volili da nas gledaju. Možda malo više nju, složno ne pobedila, tako. Vidite, ti kaže, ili su muškarci bili aktivniji u glasanju. Pa moguće. Vidite, ja sam zato, kaže, 80% su žene gosti u mojoj emisiji, zato sam ja sada rešila malo da priredim, znaš, tamo muškarci da se radu. Kako je tebi palo na pamet da mene pozoveš? Mene stvarno to zanima. Vidite, ti kažem, ja sam, da? Zato što sam se nekako stvarno povukao, ono, bar pokušao nekako da se malo sklonim iz svega toga. Pogotovo malo izbog neke žute štampe koje mi je preko glave. Nije sad da se nešto žalim što sam tražio, u principu to sam dobio, naravno. Ali nekako onako, postepeno pokušavam da nekako pobegnem iz svega toga, ali mi kaže, ponavljam ti opet, jako mi je drago što si me pozvala. Znaš kako, bio si učesnik ove modne revije muških odela i ja sam te tu snimila i rekla sam, i onako smo te imali na spisku, znaš. To je taj. I rekla sam, da, to je taj. Samo htjela sam da idemo u teretanu, da te vidimo kako izgledaš kad se skineš. Pa to možemo da... To možemo pred leto. Možemo, ne. Ne, snimatelj. A ne, ja sad ovo u ime svih nas gledateljki govorim. Ne, možemo. Sam obećala dobre frajere ili nisam, ono u odelima nijeste ništa videlo, ni jedan mišić. E, ali vidi, sad sam... Pa ni srčani. Dobit ćete jedan materijal, sad sam baš radio slikanje. Ne, nije porno film. Vidi, u podne to ne bismo smeli ni da prikazujemo. Dobro, stavite pip. Znači, čekaj, je li ima neki pornić? Je li to izašlo u javnost? Ja nisam... Nema. Dobro, kaži mi ovako, kakav je sad tvoj emotivni status? Moj emotivni status je krajnje tragičan. Nedefinisan. Sam sebi. Nije lako. Jao, moj snimatelj voli da mi slika cipele, Bane, šta da ti kažem. Dobro, vidi, ja sam styling već pohvalio, pozlaćena si. Hvala, da, danas sam zlatna devojka. Mislim, to je zbog kolorita, odmah da se razumemo. Dobro, stali smo kod pitanja kakve su devojke. Ako to neko zna, onda to ti znaš. Pa... Je li tako? Poprilično... Pa ne možemo da generalizujemo, da, ne možemo da generalizujemo stvari, nikad to nisam ni radio, ali mislim da ni vama devojkama, ni nama muškarcima nije lako. Hvala na komplimente za ovo nama devojkama. I nema to neke prevelike priče, stvarno mislim da treba imati sreće u pronalasku pravog partnera. A šta je ono što je glavno? Šta je u stvari, kakve su devojke, šta je glavna zamerka, da kažem, momaka devojkama? Mi žene, znaš, imamo 300 zaključaka u muškarcima. Baš me interesuje šta vi mislite o nama. Pa šta ja mislim? Mislim dosta toga. Pre svega, da bi par uopšte naši sama da mora ima stvarno dosta razumevanja. Pritom što ste vi žene, eto, hoćete malo da postanete malo onako i muškarac u vezi to volite, da preuzmete malo i to. Ja isto nemam ništa protiv toga, ali negde mora da postoji ta neka razlika među muškarca i žene. Ja nisam onaj ljubomorni tip, onaj Balkanac, ne volim ljubomoru. Iako smatram da treba da je bude malo u vezi, ali ne nešto pretjerano. Ne znam, kažem ti... Šta sam možda... Žene foliraju, igre, jel te prave ljubomorne scene? Ja ti igrice isto ne znam da igram. Nikad ih nisam ni igrao i uvijek sam onako nastupao poprilično iskreno. Da li je to neka veza ili ne, ili nešto prolazno, uvijek sam govorio onako kako jeste. Da se igram ne znam, ali vidim... A je li imao kad recimo, pošto si sad već prilično poznat i u žiži si javnosti već dosta dugo i tako lepo izgledaš. Hvala. Molim i drugi put.
Da li onda devojke, kad im priđeš, recimo, imaju ono fazon kao, ma ne, ovaj prilazi svakoj ribi, ja baš neću da pristanem, ili nemaš taj problem? Pa prvo nije tako, ne prilazim svakoj devojci. Znam da nije, ali žene imaju predrasude. Pa dobro, imaju, da. Žene kao što imaju i muškarci predrasude u mom slučaju. Pa ne, evo daću jedan primer. I gledam sad četiri devojke koje onako su same za stolom i sve četiri su za telefonom i kuckaju se. Da. I sad dajde ja da se napravim, ono, naravno pametan. Priđem im, rekao, devojke, šta to radite? Rekao, ajde doćete da vas slikam, da ajde malo spustite telefone, zabavljajte se. I eto, njima je to, recimo, bilo zanimljivo. Ali, i baš sam ima komentare, rekao, vi očekujete da vam neko priđe, a sve četiri ste na telefonu. Da. Ali i kad nisu na telefonu, opet niko nikome ne prilazi. Si primetio? Ne, nema. To po klubovima, nemaju, sve sede tabori, nemaju, muška, da, društva, nemaju, ženska. Nemaju muškarci samo poznanja, to je isto jako, ne znam zašto. Odbiće ti jedna, druga, treća, naravno, ne treba. Valjda provališ, mislim, ja bar to mogu da vidim. Ako mi se to, recimo, neko svidi da po nekom pogledu ili nešto što je normalno, da ti neko da neki signal. Ali muškarci su isto ukošeni. Da, ali zašto? Ne znam šta im, pa verovatno da, verovatno. Ili misle da žene mnogo očekuju. Mada to je ono što ti kaže, malo i devojke djeluju onako nezainteresovano i onda sve to vuče jedno drugom. Da, jesu devojke mnogo materialistički orijentisane, kako ti to izgleda? Ja za to nikad nisam vario. Znaš iz kog razloga? Zato što nemam te priče, ja sam ovo ili ono, sad ću ja tebi sve živo da dam, kad nije tako. Jednostavno, tu možda muškarci prave grešku. Obećavaju, pričaju, lažu zarad možda jednog seksa ili ne znam ja, što je jako, naravno, glupo i sebi uvaljuju probleme. Ne, uvek iskreno, tako stoje stvari, pa ako hoće, devojka hoće, ako neće, naravno, nema tu. Dalje pričam. Baby, dala da si tu, sunce, kiše i mnogo više, potraži me. Bane Janković, maneken koji govori. Zamisli, maneken koji govori. Evo, pošto smo stali kod teme o ženama, morali smo da se povučemo u jedan intimniji ćošak. Kako se boriš sa obožavateljkama? Ko koga tu u stvari spopada? One tebe ili ti? Jo, ja, meni je to malo... Jel te starfaju puno devojke? A meni je to malo... Ja sebi uopšte ne vidim kao nekog ko treba da ima obožavateljke i nekog ko je nešto mnogo bitan na javnoj sceni. Ja to stvarno mislim. I ne mislim da imam kao neke obožavateljke, nego samo to sve to može devojke kojima se eto sviđa neki Bane Janković. Ali dobro, stvarno, jesi postao popularniji među ženama od kad se desio sad taj reality? Dobro, jeste, drugačije, jeste možda, eto, malo ti godi kad te neko prepozna, pa ti priđe, pa te pita, pa se slika, ali... A umeđu vremenu si bio i jako zaljubljen i jako zauzet, tako da možda su žene poštovali. Da, bila je to velika ljubav. Jel bila ili jel se završila? Pa, uglavnom, kada posle tih eto raskida i posle tih, da kažemo tako, velikih ljubavi, uvek nekako malo vreme treba malo više da prođe da bi se to sve negde očistilo, pročistilo, ali... Koliko eto, ima od kada ste raskinuli? Ima godinu dana? Pa, verovali ili ne, ja mislim da je između 10. i 15. marta smo 100% raskinuli, da tačno ima godinu dana. Wow, super, viš kako obeležavamo godišnjicu tvojeg raskida. Da. Dobro, kaži mi kako si sad s tim u vezi, ono, sve okej, okay, srce se smirilo. Naravno, sad smo prijatelji, ne čujemo se svaki dan, ali ona je neko koga ću ja za uvek pamtiti, neko ko je deo mog, da kažem, jednog lepog dela života i naravno da ću uvek to biti za nju. Ja ne znam koliko je verovati tabloidnim pričama da je ona zapravo ušla u vezu s nekim tvojim drugom posle tebe, pa da je to bilo nešto što je okidač. Dobro, to je, mislim, bilo je i to, bilo sad što nešto je pisalo, ali verujte mi, evo, ovo je sad, ja mislim, prvi put da ja nešto kao i pričam o tome. Sve ovo vreme se to nešto pisalo, da kažem, samo od sebe, kako to uglavnom rade. Poverljivi izvori su javljali. Da, poverljivi izvori, komšinice i itd. Ali pritom da ni ona ni ja nešto nismo specijalno to komentarisali, ali stvarno. Čitala sam da
da si imao infarkt. Je li to tačno ili to povezano sa stresom nije. Od ljubavi? Ja sam, vidiš koliko sam emotivan. Pa znam da si emotivan kad si riba, sad ti je bio rođendan. Da. Teška riba. Nisam imao infarkt, ja sam samo... Dobra riba. Ja sam samo dobra riba. Pa, pola frajer, pola riba. Da, nekako eto čak i te raskide ono preživljavam neki svoj način tako što nema kod mene ono sad kafana, društvo i to. Ne, ja volim da budem sam, volim da se ubijam s onim srceparajućim pesmama, ali jednostavno to sam ja i ja uživam u tom bolu. Gde je voda najdublja, mi smo plivali. I kad su nas rušili, mi smo ustali. Mogao bi da počneš da pišeš pesme. Pa, svašta mi je padalo na pamet, čuti. Nemoj da misliš da nisam pisao. Ti si stvar jedna emotivna duša. Jesam. To je sigurno i stvarno te raskide, onako, teško. Baš teško preživljavam da bi. Tepanje i dečiji go... Dobro, da kaži mi kako si ti boriš takav frajer, a ono ja pročitala negdje isto u nekom tabloidu kako si ostavio dečka pred ulazak u farmu. Da li je to obavezno da dobrim frajerima moraju pripisati da su ili biseksualci? Ne, nemam ništa, stvarno nemam ništa protiv biseksualaca, ali stvarno ja to nisam i ono, nema potrebe da se bilo kome pravdam, ono naravno. Ipak žena je žena i uvijek bila i ostala. Izvini, morala sam da te pitam s obzirom na to pa, normalno, da svašta se ma, nije, piše po nije, internetu nije i po štampi. Ali htjeli smo da pričamo malo pre o infarktu. Nije to bio infarkt, to je bio pad imuniteta. Stvarno sam bio baš dosta prekrađen grlo itd. Zakvatio sam tu neki mali virus koji je jednostavno prošao kroz moje srce, nije osim nikakvog traga. Eto, to je neka davna prošlost i dan danas, teretana, fudbal, sport. Da kucam u drvo, to je završeno. Hvala. Sviđa mi se ta tvoja piletina. Probat ćeš i ti moja, može? Može. Ja ti kažem, ja sam dobila malo starije meso, ti piletinu. Pa je li to fair? Pa je li to fair? Pa ja znam da ti voliš piletinu i ako hoćeš ja ću da ti prebacim. Ti uzmi malo ovo starije. Izvoli, takav je red. Evo, izvoli znači, ovako. Evo tebi piletina. Mislim da si ti više za piletinu, a ja za ovaj poluživo meso. Ti uzmi ovo starije meso. Da. Crveno. Eto, kompromis. Eto, vidiš, to je taj kompromis o kom ja pričam. To je, znači mora da postoji kompromis. Pa i u jelu, tako je. Pa i u jelu. Dobro, Bane, privodimo kraju ovaj naš razgovor sa život u trendu. Ajde, malo kao, znaš, onda kažem, znaš kako to kad... Da pohvalimo šefa. Kaži mi, Ovo je stvarno dobro. Da se ne lažemo. Da, to su ti... Ne, nož koji džuska, to je nerealno. Ali stvarno. Ljubav, ljubav nože, ljubav život vozi, ljubav ben na koži. Sad si zaštitno lice za neki Da, mojeg brenda Barbosa. Radio sam celu kampanju. Nećeš biti u donjem vešu kao David Beckham. Oni ne proizvode veš. Znaš da mi je želja da se slikamo i tako za neke. Ako imaš neku vezu... Pa dobro, ajde vidimo. Doći Gabbana, jer tako ti si ipak žena iz tog modnog sveta. Misliš preko ovog italijanskog dizajnera da... Bravo. Eto neke koristi od... Od ovog partnera. Da, od mog tabloidnog partnera. Viš kako sam ja srećno zaljubljena, Bane? Pa jesi. Ti vidi, eto, viš kako cvetam blista. Najbitnije je taj osjećaj u principu. Sad dalje, da li taj neko stvarno postoji, to nema veze. Hvala vam još jednom što ste došli. Hvala što ste me pozvali u tu emisiju. Još jedan hvala mi je čast i nadam se da ćeš biti i gost kod mene ovdje u Kaševu. Hoću, hvala. Ja bih se sada poslužila, ali bojam...